Vraćamo se nazad u studiju jutarnjeg programa. Odmah da vam predstavimo i našeg gosta, Borko Kašanski, Srpski telegraf sa nama ovoga jutra. Borko, da li ste vi upoznati sa Korša Kutlača show? Da, KK. I Kašanski. Triple K. Ovo je jak tandem, moram priznati. KKK, mada to KKK ima jedna ona firma koja je jedno vreme držala ove sad koji su tajkunski mediji. To je bio neki fond investicioni američki koji je širom sveta imao pipke i onako. Nije loša ta ideja, Borko, slažem se sa tim. Ne, nego znate kako, ima... Malo nam fali para da kupimo nešto. Pa polako, mora od nečega da se krene. 3K smo skupili, skupit ćemo i pare. Nego da vam kažem nešto, ima JK, ima JJ, mi smo KK. Pišite to o tome u Srpskom telegrafu. Da vidimo šta kaže Srpski telegraf. Evo, uzela mi Marijana. Mislim, izvini, ja zaista prvi put dolazim da je ovaj tandem. Ovo je letnji tandem, generalno, ali smo mi želeli da prizovemo leto, pa smo se opet sklopile. I Marić mi se prolačao. Mada nisam baš siguran da li ću moći, pošto sam baš pao u depresiju kad sam čuo da je koje godište je koleginice, koliko sam stariji od nje. Baš mi još to nije dobro. Ako je za uteku, ja sam se malo uplašila godina, što mi inače nije baš svojstveno. Ali evo da krenemo sa naslovnom stranom Srpskog telegrafa, da uozbiljimo malo priču. Ako mora, Marijana, samo ako mora. Ako mora, mora. Trump pravi novi svet. Malo čas smo, da kažem, sa prethodnim gostom također komentarisali aktuelnu situaciju što se tiče predizborne kampanje, odnosno tog super utorka koji je bio u Sjedinjenim Američkim Državama. Međutim, vi dakle pišete da upravo Trump pravi novi svet, okuplja savez najjačih u Evropi i Južnoj Americi. Priprema li se to Trump za povratak u Belu kuću? Pa Trump se priprema, ali mislim iskreno, ajde da krenemo malo kako bi rekao, hronološki, taj super utorak, da krenemo od onog što se desilo, nije doneo nikakvo iznenađenje, znali smo svi da je Biden neprikosnoven trenutno, mada se pominju razni drugi da bi zbog godina mogli ga zamene, ali kako sad stvari stoje, Bidenu je nominacija što se tiče glasova ovih elektora sigurna i Trump također bukvalno nije imao, mislim, dostojno konkurenta unutar Republikanske partije, jedan za drugim su odustajali, sad vidimo da će i Nikki Haley najvjerojatnije se povuče, odnosno skoro sigurno. E sad, to je jedna strana priče. Druga strana priče je da je Donald Trump jednom uspeo, kako da kažem, onako na mala vrata da iznenadi taj establishment i da se ugura u Belu kuću. Ja nisam siguran da će mu sad, odnosno siguran sam da će učiniti ta takozvana, ajde da je nazovemo duboka država, sve što je u njenoj moći da ga spreči da pobedi, a to kad kaže sve što je u njenoj moći, to je ono što u stvari mene plaši, jer nisam siguran da nisu spremni da naprave bilo šta, a kad to kažem bilo šta, može bude i neki rat i neka korona i sam Bog zna šta, ne bili sprečili Trumpa. Tako da mene to, ovi meseci koji dolaze, dosta ovako kao čoveka, mislim, pre svega plaše. Ja, daj Bože da grešim, ali nisam baš po tom pogledu optimista. S druge strane, ako pobedi, Trump zaista je najavio dosta radikalne promjene unutar američke politike. Da zanemarimo one izjave, završit ću rat za 24 sata u Ukrajini i tako, mada možda... Da li je to realno? Možda nije realno, ali nije ni previše nerealno da očekujemo da bi se taj rat brže završio. Svakako, da bi on je vodio tu svoju politiku Amerika Amerikancima u smislu da unutrašnja politika ima ozbiljnu dominaciju na tim svetskim pitanjima i ako bi to uradio, obustavio pomoć recimo američku Ukrajini, što se već sad na neki način dešava zbog kongresa i ovih odluka u kongresu, onda bi zaista to bilo bliže. Ali ono čime se mi, Srpski telegraf, danas bavi jeste na koga bi sve Trump računao kao na saveznike, pre svega u Evropskoj uniji, a onda i Južnoj, Latinskoj i Srednjoj Americi. Sutra je jedan vrlo važan dan, osim što je 8. mart, praznik žena, to je i sastanak Trumpa i Orbana. To je, znači, ja mislim, posle duže vremena oni su razmenjivali poruke i sve, ali ovo je
Šta se očekuje od tog sastanka? Evo, vi pišete, prvi na dogovor stiže upravo Viktor Orban, perjanica evropske desnice koja se priprema da preuzme Evropsku uniju. Pa, pre svega, očekujem vetar u leđa Orbanu za njegov Fides na izborima za Evropski parlament. Drugo, vetar u leđa Orbanu na unutrašnjem planu, odnosno unutar Evropske unije, gde je Mađarska često suočena sa tim da su svi protiv nje po nekim odlukama da štrči, da trudi se da vodi neku drugačiju politiku, i sa to naravno niko ne može sam, ali kad iza tebe stane Donald Trump, za koga svi oni znaju da bi mogu u novembru da uđe u Belu kuću, onda je Orbanova pozicija postaje na neki način relaksiranija. Sa to sve naravno može da ima veze i sa nama, pošto znamo da je unutar Evropske unije trenutno Mađarska najprijemčivija da razume neke srpske, neke naše interese, stavove, iako je Mađarska zemlja koja je priznala, na primjer, lažnu državu Kosovo, poslednjih godina Mađarska ne glasa za prijem Kosova u neke organizacije i tako dalje. Tako da smo mi u Orbanu, da ga Bog poživi, što kaže, dobili dobrog saveznika. Nikad u istoriji ti odnosi s Mađarskom bili su i ovakvi i onakvi, i znamo svi, bilo je tu i zločina i svega, ali sad zaista Srbi i Mađari i u Srbiji, mislim, najbolji maltene koalicijni partneri su Savez vojvođanskih Mađara, Pastorovi, i SNS, tako da... Prokoli, godinama unazad Srbija se upravo trudi i trudila da stvarate dobre međunarodne odnose, ako tako mogu nazvati, i tražila saveznike, i upravo je ta koja je pružila neku ruku pomirenja i trudila se da ostane u najboljim mogućim odnosima i sa Kinom, i sa Rusijom, između ostalog i sa SAD, i kada govorim, naravno, sa regionom, ali kada govorimo o ovoj spoljnoj politici, najčešće i govorimo iz razloga da vidimo kako ona utiče na nas i konkretno na politiku Srbije i na ono gde Srbije ide. A evo, jedan od najpoznatijih svjetskih ekonomista i analitičara Jeffrey Sachs izjavio je da je Srbija u teškom položaju zbog sukobe SAD i Evrope sa Rusijom oko Ukrajine, kao i da bi u slučaju postizanja dogovora i obustave tog rata Srbija mogla da bude most u obnovljenim odnosima između Evropske unije i Rusije. Dakle, i to je neka sada potvrda svega ovoga malo pre što sam rekao. Pa jeste, i to nije, mislim, vrlo je bitno što to nisam rekao ja ili ne znam ko, nego je rekao Jeffrey Sachs, koji se uključio na ovaj Kopaonik Business Forum, duše putem video linka, ali jedno vrlo, vrlo ovako zanimljivo izlaganje, i izlaganje koje je bilo dugačko i koje se mora čitati vrlo pažljivo i mora se malo čitati između redova. Pominio je on i odlazak Viktorije Nuland, koju je nazvao ne tim rečima, ali se to moglo pročitati otprilike jednim od najvećih, da kažem, zlih osoba svetske politike. Prenosim njegove, znamo da je ona jedan od kreatora tog Majdana 2014. Znamo kakvu je tvrdokornu politiku vodila prema Rusiji, prema Kini. Nas da ne pominjemo, nije ni prema nama bila baš, kad god joj je nadležnost zadirala ka ovim prostorima, nismo mi tu mogli mnogo lepog od nje čuti i saznati. Tako da kad to kaže Jeffrey Sachs, s jedne strane je teško, jer zaista Srbiji jeste teško i sve je teže, a s druge strane otvara nam, kako on kaže, šansu da budemo neki most, i sad daj Bože da taj prvo rat stane zbog samog tog rata što pre, a kad stane onda eto nas nadajmo se kao ruka pomirenja, iz njegovih usta u Božje uši. Da, i evo kada već govorimo o Sjedinjenim Američkim Državama, dakle i svim ovim trenutnim dešavanjima, da pomenemo i projekciju za istoriju, kako vi pišete, u srcu Vašingtona. Dakle, film Heroji Halijarda prikazan je u Kongresu, a Radoš Bajić najavljuje da idu i u Moskvu. Da, inače, Srpski telegraf održava, da tako kažem, bliske, čak i prijateljske veze sa čovekom koji, znaju ga ljudi, John Capello se zove, on je na čelu te fondacije Halijard, a ta fondacija je upravo najzaslužnija što u Americi nekako se probila ta slika o tom vremenu, o toj akciji, o toj misiji iz 1944. godine. Znaju ljudi šta je misija Halijard, koji je najveća operacija spasavanja savezničkih pilota u Drugom svjetskom ratu. Kao i uvek, Srbija je u svim ratovima bila na pravoj strani, i zato je potpuno
malo ću skočiti na drugu temu, mene najviše nervira i najviše mi je nerazumljivo kad pokušavaju da revidiraju istoriju. Znači, zemlje koje su i u Prvom i u Drugom svjetskom ratu, na primjer, bile na strani okupatora, koje sada nekome pokušavaju da drže lekcije o bilo čemu, o nekim ljudskim pravima, o slobodama, o vrednostima. Mislim, pomalo je licemerno kad to čujemo iz usta nekog Hrvata ili nekog Nemca ili... Ok, menjaju se vremena, istorija, pomiruju se narodi, sve to postaje, ali nemojte onda samo nas optuživati koji zaista nikada, od kad postoji Srbija u bilo kom obliku kao deo neke šire države ili samostalna, nikada nije bila na strani nekog zavojevača, nikada nije imala takvu ekspanzionističku politiku i mislim to je onda baš potpuno suludo. Ali inače Halijard je dokaz, ne znam ko je pomenuo od vas dve, koliko su odnosi SAD-a, Vašingtona i Beograda bolji nego pre 5 ili 10 godina i koliko se na tome radilo. Znači, to nije proces koji može uzmeš ovaj sto pa ga pomeriš levo. Ne, to znači mora da se radi, da se kopa, da se bude tamo, da se angažuju ti lobisti, da se svako ko privatne ima neke konekcije uključi u to i zaista je to bilo mukotrpno. Marko Đurić kao naš ambasador u Vašingtonu je zaista za svo ovo vreme njegovog tog, da kažemo, angažmana upravo radio na tome da se negde lobira na svakom ćošku gde je moguće i upoznavanju prosto američkih državljanina sa srpskom istorijom, sa Srbima kao takvim. Uvek se vodila ta jedna slika koja se prenosila najčešće medijski. Ljudi su tako bili upoznati. Mi znamo koliko su se oni trudili, i on i njegova supruga, mi smo zaista to ispratili bili, da organizuju razne večere, događaje, više nego ikada, čini nam se ranije, kao taj funkcioner je to uspeo. Zašto je to još dodatno teže, što su sad u Americi, u Bidenovoj administraciji, mahom ljudi koji su bili 90-ih. I koji nose neku sasvim drugu sliku Srbije. I to je nešto što... Sliku ili namernu sliku. Ne znam ni šta oni tačno misle, ali upravo je zato bilo mnogo teže. Inače... Preokrenuti situaciju i prosto nametnuti o neku istinu koju se trudimo da uradimo. Možda ste juče komentarisali jedna informacija prema saznanjima našeg lista Srpskog telegrafa. Marko Đurić je trenutno najbliži mestu šefa diplomatije. Što je negde možda i logično. Ne znači da se to neće promeniti, ali je tako trenutno. Čitali smo da su to negde, da kažemo, možda i nagađanja, želje ili je prosto negde logični sledali. Nije baš da mi samo nagađamo po nešto i znamo, što bi rekao. Dobro, mi ne znamo pa imamo pravo da nagađamo. Da, a između ostalog, evo i pišete da osim kongresmena, film su gledali ugledne ličnosti iz američkog javnog i kulturnog života i to je svakako velika stvar za diplomatiju našoj, kao što je Katarina pomenula. Ta vrsta diplomatije o kojoj je Katarina pričala je zaista paralelna diplomatija, je mnogo važna, osim one oficijalne. Kao što smo rekli, ne možemo biti izolovani u ovom svetu ludosti koji zapravo i jeste nekako taka, pogotovo na političkoj sceni. Pratimo rat s jedne, s druge strane, pratimo sada, je li tako, ponajviše i pričamo o tim američkim izborima, čini nam se da više pričamo o njima koji su u novembru ove godine nego o našim budućim ovde beogradskim, jer to je nekako sve povezano. I još nemamo datum. Veštačka inteligencija nam još nije rekla datum naših. A Srpski telegraf piše i ankete koje su najavile smenu vlasti u Ukrajini i to je negde možda takođe tema. Da, pa da su sutra izbori, tako je. Sigurno gubi izbore od Zalužnog. To je, dakle, neka anketa koju... A zato i nema izbora, oni su trebalo regularno da budu na proleće ove godine, ali ne deluje mi baš da će ih biti. Inače, pravo osveženje, sam došao ovdje da nismo pomenuli domaću politiku, izbore i to već. Koga smo zaboravili? Domaću politiku? Ne, nego hoću reći, stvarno je za promenu ovako lepo pričati malo i... Pa mi smo u letnjim temama, vidite da smo mi... Pa i drugi su... Jel to znači da želite? Možemo, slobodno? Pa ne, hteo sam kad si rekla letnje teme da se nadovežem. Neki su već u letnjem modu, spremaju holiday. To je, pa ne, to je krajem aprila i tako. Eto, neko bi rekao da smo se dogovorili da ovako pređemo na ova unutrašnja pitanja, a nismo zaista...
ni prozborili pre vlasti. 3K, da. Ali evo da prokomentarišemo, i sam predsednik Vučić je sinoć tokom obraćanja nakon sednice predsedništva Srpske napredne stranke istakao da će mnogi iznenaditi, dakle, da sadašnja predsednica vlade, dakle, bude na čelu Narodne skupštine, upravo tako. Da li je to vama bilo iznenađenje? Takođe, znamo, javnost će biti obaveštena za desetak, od 7 do 10 dana i ko će biti mandatar. Dobro, nije. Ona se pominjala u tim kalkulacijama uz Orlića i Selakovića, ali to je sad trenutno u ovakvom nekoj tenziji i tenzičnoj atmosferi. Mislim da je to mesto apsolutno skoro pa najteže za obavljanje u tom smislu svakodnevnog stresa, nerviranja, komunikacije, oko nje će da drže transparente, da izvižde, da koriste one vuvuzele i pitaj Boga šta i tu stvarno moraš imati čelične živce. Meni se svidelo, Vučić je rekao, ja ne znam koje je to drugo mesto koje je on nju molio da prihvati, a ona se odlučila za ovo teže, ako je to tako, ali nema razloga da sumnjamo da je tako, onda je svaka čast na toj želji da upravo bude tamo gde je najteže. Mislim, ja ovako sam nju negde privatno video više kao neko ko će se bavi tom upravo pomenutom veštačkom inteligencijom, tom vrstom razvoja. Ona je započela ozbiljne projekte u Srbiji i koje bi stvarno bilo šteta i da se ne nastave. Ali koliko znam ljude oko nje, ima dobar tim koji može da nastavi da se bavi time, a njoj zaista mislim da neće biti lako tu stvarno, što bi rekli, ostati normala na tom mestu 4 godine. Ali Brko, da vas pitam nešto. Hajmo sad stvarno, mislim, koliko god se mi trudili da shvatimo da postoje neka prava, a da ne postoje pravila ponašanja u Skupštini. Sad mi sad govorimo o tome da će se nastaviti ta papazjanja sa transparentima, dođu, sviraju kamenje, nose motorne testere, slične stvari. Ko može tome da stane na put? Ako ne narod, ako kažu stvarno, to je nedopustivo, to je jedan cirkus koji pravite i vi time ismevate narod. Da li je to kažnjivo? Da li postoje neka pravila? Mislim, mi tražimo uvek neke obaveze, a nikakva prava. To je prava, nikakve obaveze. Meni ne deluje da će se to zaustaviti samo od sebe u tom smislu, ali protokom vremena, kad ti ljudi koji to rade shvate koliko su izgubili time u odnosu na procente, na bilo šta, mislim, svako izlazi na izbore, valjda da osvoji što više glasova. Kad vide da time gube glasove, ja mislim da pre ili kasnije pojavit će se među njima neko koji ipak dovoljno razuman da kaže, čekajte ljudi, ajde da okrenemo ploču pa da vidimo kako ćemo, možda ćemo bolje proći. Meni se jako, jako ružno je bilo, znači, tom prvom sednicom, pamte, gledalci, predsedavao je Stojan Radenović, znači čovjek koji je zaista... Ja sam poslije gledao neke intervjue, neko pravio s njim, jedna moja koleginica koja je sat i nešto bila kod njega kući, mislim koleginica iz drugih novina, ali nebitno. Kako je to čovjek prizeman, normalan, i kad ona sad u jednom trenutku pita, pa kako ste se osjećali, bilo mi je žao njih. Tih ljudi koji se tako ponašaju. Znači, oni su sami, kao da su stavili ogledalo i onda, ali sve se to videlo i mislim da je Vučić u pravu. Mi imamo neke informacije takođe da najnovija istraživanja, recimo, javnog mnjenja u Beogradu pokazuju vrlo, vrlo ozbiljan pad grupacije ove. Kad se saberu i Đilasovi i Jovanovićevi, da to zaista maltene je dvocifren pad u odnosu na ono što su imali. Samo evo za kraj, jel očekujete da će izaći svi na izbore, ne mislim na narod, nego stranke koje su najavile već bojkot budućih beogradskih izbora, i da li očekujete da će sve proći u nekom kulturnom maniru? Pa kad bi rekao da očekujem, slagao bi. Mislim da će u kulturnom maniru, čini mi se da je, nažalost, to nekako... Pazim da ne izgovorim neku reč, mislim, koja je preteška za takvo ponašanje, ali bojim se da su te tenzije koje jedna strana veštački proizvodi previše otišle gore da bi to moglo sad sve baš skroz normalno, ali ajde, odgovorit ću da se nadam da će biti barem delimično normalno i s nekim uvažavanjem i da će stići i te preporuke
Odira, za koju ja ne znam zašto se govori Odir kad ima i ono H, da, ali od, aj sad, od, tako ja je nekako, ne znam Odir, to je skraćenica, znači trebalo bi H da se, da se kaže. Nečujno H, tako da, ćemo ga nazvati. I onda, ovaj, ako se to primeni ovaj, brzo... Ali to su primjene na, na republičke izbore, pa ne, to da nije samo na lokalne. Neke ima i za ovo, pa, dobro, poput onog invalidi, da, ima tu šta. Dobro je da taj Odir nije uvrstio onaj suludi zahtev da treba zabraniti Vučiću da bilo šta kaže i bilo gde se pojavi i to sad ni on, i oni sve manje pominju, mada im je to jedina maltene bila ključna tačka. Tako da, hvala najlepše, nadamo, pratimo da. Mi Srpski telegraf, znamo da vi imate neke informacije koje mi možda nemamo, tako da nisu to samo nagađanje, tako da vi tu da, kažete da. Unapred pa po nešto sve i pogodimo, da, prođe nešto neko vreme, da, ali hoću pogodimo. Tičica neka sazna. Hvala vama na pozivu. Hvala najlepše.